Da li je moguće da danas ima budala koji više vole državu od svoje dece? A takav čovjek deo vlasti treba da brine i o našoj deci, Zoran Babić. Pa dobro, to su različite vrste emocija i ne bih zaista koristio ove reči budala i tako nešto. Vreća čvaraka govori u skupštini, kad mi kadrovi SNS-a. Ovo misli o meni ili o Vladi Đukanoviću? Koliko su SNS botovi glupi kad su najbolji među njima Siniša Mali, Zorana Mihajlović, Nebojša Stefanović i Zoran Babić? Pa ja sam zadovoljan ovim društvom Zorane, Nebojše, Siniše. To je dobro društvo. Zoran Babić ide na mezoterapiju. Ja sam više za meze terapiju. Mislim da se mezoterapija piše sastavljeno. I pa vodim računa o svebi što bih preporučio gospodinu Petru Latinoviću. Kako li će Babić izgovoriti kontramere? Izgovorio sam kontramere. Hoću da uzmem voucher, pa me zanima da li važi za Babićeva prenoćišta koja nisu njegova. Samo neka dođe u Rimačku Banju. Jedno veliko hvala za majicu i jedno veliko hvala za vazduhoplovca. Pa, da, nema na čemu. Nema ništa.